E, dobro, da, čuli smo, videli smo i hajde sada da se ostavimo malo politike, da vidimo ono od čega se živi i što je naša, između ostalog, i realnost. Profesor dr. Vladimir Vukomanović, zamenik direktora Instituta za majku i dete, na ovog jutra naš gost. Sad se bavimo mojom temom, evo, postali smo Marića, da odmori i on od ovih istina koje nam je jutro sasuo u lice. Doktore, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Kako čitamo i sve ove naslovne strane, između ostalog možemo i naći, a i možemo vidjeti u svakoj kući, u svakom domu i sa prijateljima, kaže, lekari upozoravaju, ovo je sada najčešća dijagnoza, na udaru su mališani, kao i prethodne dve zime, zbog većeg broja virusa, na udaru su deca školskog i mlađeg uzrasta, čekaonice domova zdravlja i dečjih bolnica su prepune, mališani se najčešće žale na uporan kašalj i temperaturu, među dijagnozama kojim nakon pregleda uspostavljaju lekari, sada dominira bronhitis. Jeste, doktor, da je ovo taj period kada, kažu, i nije baš normalno ovo vreme sa ovom visokom temperaturom, zaista mališani su sad u ovom trenutku na udaru, kaže, postoji sudar tri virusa. E sada ono što kao majka prvo hoću da vas pitam, ukoliko nam dete ima jedan virus, je li to izvesno da će dobiti možda i drugi i treći, dakle to nije onaj virus koji pređemo pa kaže ja sam to prošao i više me neće zakačiti. Kakva je situacija, šta je najakutnije, šta je ono zbog čega se sada roditelji zapravo, zbog čega dovode svoju decu najčešće i kakva je situacija i kod vas na institutu, čujem da zaista ima jako puno posla. Da, raste broj one dece koje se pregledaju u našem hitnom pedijatrijskom prijemu. Taj broj je pre svega na račun one mlađe dece, male dece mogu čak reći, u prvoj, drugoj, trećoj godini života koje upravo razviju ovu simptomatologiju koju ste opisali, blago povišena telesna temperatura ili čak i značajnije povišena, oko 39, praćena malaksalošću. Kada dete izgubi apetit, kada naročito neće da uzima dovoljnu količinu tečnosti, onda je to znak, da kažem, crvena zastavica kada se treba obratiti lekaru. Broj ovih pacijenata će rasti i dalje. Mi očekujemo zimu, mi smo još u proleću. Da, iako smo prošli jesen, ušli zvanično u zimu, mi zaista imamo prolećno vreme. I sigurno nisam stručnjak u tom epidemiološkom smislu da bih mogao da kažem kako sve to utiče na pomeranje nekih virusnih infekcija i virusa koji izazivaju bolesti standardno u onim područjima gde postoje četirigodišnja doba. Ovde sad sve češće imamo trigodišnja doba, pa se i tu sigurno struktura oboljevanja značajno menja. Pored tih respiratornih infekcija, kod manje dece to se zove bronhiolitis i može da bude praćen otežanim, veoma otežanim i čujnim disanjem. Dete postaje uznemireno, slabije spava, slabije uzima obroke. To nekada zahteva i primjenu neke inhalacione terapije. Međutim, pored tih respiratornih infekcija, ne treba zaboraviti da raste broj crevnih infekcija. Jel se to prepliću virusi? Jel to spada, jel taj stomačni, u narodski rečeno, jel on spada i jedan od tri koje su aktualne ili su ovo tri respiratorne? Znate šta, ovo su respiratorni virusi, pre svega respiratorni sincicijalni virus, koji najčešće izaziva respiratorne infekcije kod veoma male dece, a ovo su neki crevni virusi koji se prenose na sličan način. Ovde respiratorne infekcije su češće tamo gde je kolektiv gušći, gde je broj ukućana u porodici ili u vrtićima, je li tako veći? Sličan način prenošenja preko ruku je i tih crevnih virusnih infekcija. Obično deca nemaju povišenu temperaturu, pritom ali povrate po nekoliko puta i imaju prolivaste stolice, također uvijek je taj apetit smanjen. Naravno. Međutim, decu treba pojiti, davati im što više tečnosti i kada dete uzima dovoljno tečnosti, nema velike bojazni da će se nešto desiti. 2-3 dana je, da kažem, prirodni tok te bolesti. Ona se sama od sebe, da kažem, reguliše i leči. E, sada to moram da vas pitam vezano za ove, da kažemo, i viruse sa povišenom temperaturom, sa
oslabljenim apetitom. To su klasični, kažu, virusi. Za to najčešće se ne daju i lekovi, i antibiotici, i to nešto sa čim organizam i mora sam da se izbori. Čak i kada odemo kod lekara, što je važno u svakom slučaju otići, jer mi sada ne znamo kad je granica, kada je sam virus, pa će on sam proći, a kada taj virus ostavlja posledice. A kad kažem ostavlja posledice, to je kada dođe upravo do tog bronhitisa. Nažalost, da li je tačna informacija da je jako puno dece sa upalom pluća i da je to posledica upravo tog virusa? Tako je. I to nisu samo virusi, u pitanju veoma često i bakterije, bakterijski prouzrokovači. Javlja se kod dece školskog uzrasta i evo to je u našem odeljenju intenzivne nege svake nedelje po dvoje ili troje dece tog uzrasta dođe sa teškom upalom pluća, teškom pneumonijom koja nekad zahteva i drenažu tečnosti iz pluća i tako dalje. Znači, nekad klinička slika može da bude veoma, veoma teška. E sada, koji je to trenutak kada roditelj treba da posumnja i da kaže, dobro, ako je ovo i bio virus, ja sada prošla je temperatura, dete je nastavilo sa kašljem i kašlje već neko vreme i smo čitali se neke 100 dana kašlja postoji, sad ne znamo šta je. Kada treba ponovo otići da bi se upravo proverilo, da ne bi došlo do toga da uđemo u neko stanje akutno upale pluća, a da pomislimo to je ono što je ostalo od onog prethodnog virusa, pa traje i dalje. Kako kažemo, clearance virusa ili čišćenje organizma od tih virusa, odnosno neutralizacija tih virusa, može da traje od nekoliko dana do nekoliko nedelja. Simptomatologija tipa kašlja također može da traje nekoliko nedelja i ona zavisi od stepena oštećenja tih gornjih disajnih puteva koja se desi tokom virusne infekcije. Znači, potrebno je da se taj epitel koji je oštećen, da se obnovi i onda to praktično dete potpuno ozdravi. Ne treba obraćati veliku pažnju na takvu vrstu, da kažem, nekog suvog kašlja koji može da traje danima ili, kažem, nedeljama, osim ako ne dođe do ponovog skoka temperature i poremećaj opšteg stanja deteta. Vidite, majka kad kaže da dete nije dobro... To je sigurno tako. Ja, tu nema dileme. Ne pravim se pametan da kažem kako je dete dobro. Doktore, da li upala pluća može proći bez visoke temperature? Mislim, može proći. Može li nastati, može li dete imati upalu pluća, a da nema simptome kao što je te visoka temperatura? Da, hoćete da pitate da li može neprepoznata da prođe upala pluća. Uglavnom, povišena temperatura postoji. Ona nekada ne mora da se registruje od strane roditelja. Ali prosto bude, to je znak. Ali uvek bude neki skok. To može biti i sasvim niska temperatura kod nekih prouzrokovača. Ali postoji svakako dok kod ovih bakterijskih o kojima govorim temperatura može da bude veoma visoka. I da traje. I da traje i kada dete bude pregledano u domu zdravlja, to je najvažnije uzeti detaljnu anamnezu, pregledati dete. Krvna slika, verovatno. I onda krvna slika koja pokazuje porast broja leukocita i takozvanih neutrofila u toj formuli koji govore pre svega sve ovo. I onda je tu jasnija slika, da li je virus, da li je bakterija. Da, da. Sad se vraćamo na ono prvo pitanje. Ako nam dete preleži jedan od tih virusa, upravo sa tom povišenom temperaturom, praćenom kašljem i ozdravi, da li može ponovo da se zarazi? Naravno. Znači, nema im antitela, nema ništa da smo zaštićeni. Vidite, kada deca odu u kolektiv, neminovno je da bude mešanje dece i oni prenose infekcije s jednog na drugo dete i to je uobičajena stvar. Međutim, može da se kaže da je i to jedna vrsta imunizacije. Imunizacije dece, svakako. Svakako, boravak u kolektivu, koliko god u prvi mah izgledao, da kažem, traumatično i stresno i za roditelja, nekada i za dete, ali deca uglavnom primaju impulse od svojih roditelja, smireni roditelji, uglavnom je i smireno dete. Ta tiha imunizacija postoji ne samo u smislu virusnih infekcija, već i nekih alergijskih manifestacija, tako da dete svakako ne možemo, niti treba da držimo pod staklenim zvonom. Da. To je ono što se sada dešava i što su zaista, što je ovo period godine kada jesu virusi u jeku. Ovo je samo prosto udar i atak na naše najmlađe, pa zato su sada prepuni domovi zdravlja. A volila bih sa vama da se dotaknem jedne teme koja je zaista, kako bih rekla, mnoge i šokirala. I vrlo često kada pročitamo vest, umrlo dete u vrtiću, u snu,
ne znamo, sada uzimamo samo kao temu, ne ulazimo u pojedinačan slučaj događaja, nego kao temu iznenade smrti dece. Nakon te vesti, ljudi obično imaju zapravo i strah i da pročitaju tako nešto i kažu i pupu daleko bilo, ali mislim da je mnogo važno da se o tome informišemo i da imamo neka saznanja. To je nešto što, nažalost, se dešava, što se može desiti u nekom malom procentu, ali šta je ono što bi roditelji i budući roditelji trebali da znaju, jer onoliko koliko sam ja saznala i evo i sama kao majka troje dece sam imala informaciju, se to obično dešava u nekom nekoj ranoj fazi detinjstva kada su deca izuzetno mala. Šta je ono što treba da znamo i koje su, šta mi možemo da učinimo da do toga ne dođe, ako postoji tako nešto? Da, pravo da vam kažem, prevencija takozvane iznenadne smrti odojčeta, to su deca ispod godinu dana ili sindrom neobjašnjene smrti dece preko godinu dana pa do 18. godine, je uzroci su mnogostruki i neki od njih su preventabilni. Pokazano je čak da kod dece ispod godinu dana postoje i neki genetski faktori koji utiču da dođe do takvog tragičnog događaja za porodicu i društvo i ceo zdravstveni sistem. Urađeno je ispitivanje genoma kod dece koja su, nažalost, iznenada umrla i pokazano je da u nekoliko desetina gena je izolovane su mutacije koje ukazuju na neka srčana oboljenja, neurološka oboljenja koja su prikrivena, da kažem, u tim genima i, nažalost, ispolje se na ovaj najtragičniji način. Kada pročitamo tako nešto, naravno da svaki roditelj češće u toku dana i pogleda svoje dete, to se naravno dešava u snu, ono, tako se i zove sam taj sindrom. Postavilo se pitanje da li pravilno stavljamo decu da spavaju, da li sme na stomak beba da spava, da li sme na leđa. Negde logičnije bilo je roditeljima da ne sme na leđa, da ne bi prosto ukoliko dođe do povraćaja hrane, pa upalo u dušnik i dete se možda ugušilo, udavilo ili zbog jezika, ali nekako kažu na stomaku ne sme da spava. Sada, da li tu postoje neke... iskreno imam utisak da se iz godina u godinu menjaju neka pravila. Kao što se menjaju pravila oko toga da li dete treba pije vodu, ne treba pije vodu, tako i između ostalog neka naučna saznanja. Kada ga treba postaviti na noge, kada da prohoda, da li dubak ili ne dubak. I to je na kraju sve na majčinski instinkt i na roditeljski instinkt i tako je nekako možda najsigurnije. Procenite, bude dobro. Ali hajmo da vidimo sa ove stručne strane. Znate šta, mogućnost da se u stvari dođe do iznenade smrti malog deteta, treba izbeći neke situacije koje, da kažem, predisponiraju tom eventualno. Neke čaršafi, ćebe i tako dalje. Sve ono što može da dođe blizu usta detetu i da ono može da to udahne i da na taj način dovede do apneje i prestanka disanja, to su osnovne stvari koje treba izbjegavati. Bila mi misterija to, zbog čega bebe ne smije da spavaju na stomaku? Mislim da je to najčešći ovaj razlog o kome vam kažem. Da se glavicu ne mogu da okreću i da prosto može doći do uslovno-rečeno gušenje. To nije iznenada, mislim, jeste iznenada smrt, ali je zapravo doći do gušenja. Mnogi roditelji, kada su svi zapravo, ali posebno roditelji nekako su osjetljivi, kada zaista pročitaju takvu neku vest, imaju potrebu da se informišu i postavljaju razna pitanja. Naravno, postavilo se jedno od pitanja, pa da li je potrebno onda da mi svi radimo genetska istraživanja za svako dete, jer sve to što ste sada rekli nije okom vidljivo da dete tu potencijalno nešto fali. Osim ukoliko nije ustanovljen možda neki šum na srcu ili nešto što se nekom rutinskom kontrolom saznaje na nekom sistematskom pregledu, ali to nije nešto što bi mogao neko da posumnja niti da može da zna da nosi genetski, da kažemo, takav materijal da može do toga da dođe. Šta je ono što sada roditelj može, mislim, da li uopšte ikad roditelj može bude siguran? Roditelji jednostavno ne treba da misle na negativno, da kažem, i pesimistički na takve događaje. One su veoma, veoma retki i opet vraćam se na ove neke genetske analize. One su pokazale da samo mali broj tih gena koje su nađene kod te dece koje su iznenada umrle postoje kod roditelja.
Znači, radi se o takozvanim de novo mutacijama. Znači, one mutacije koje su se desile i postoje samo iznova i postoje samo kod dece. Ono što iznenadna smrt kod dece se ne dešava, nažalost, samo u tom najranijem periodu. Mm-hmm. Ona se dešava, vidite, i kod školske dece i kod sportista. Tako je. Tu svakako treba voditi računa o stilu života, o upotrebi već nedozvoljenih supstanci, visokoenergetskih pića, alkohola, cigareta i tako dalje. Sve je to ono što u simbiozi ili u nekoj korelaciji, možda i sa nekim genetskim ili personalnim faktorima može da dovede do tragičnog ishoda. Sad kada ste pomenuli kod sportista, naravno mnogi mališani kreću onako od malih nogu da treniraju, ali isto tako, uslovno rečeno, ti sistematski pregledi se nekako urade pro forme. Koliko je važno raditi detaljan sistematski pregled, jer upravo to što smo malo pre pomenuli, nešto što nije golim okom vidljivo kao problem, može se upravo otkriti na tom sistematskom pregledu i prevenirati zapravo neželjene posledice upravo od neke fizičke aktivnosti i napora. Ono što je napravljeno kao veliki pomak u, da kažem, kontroli dece jesu posljednja zakonska rešenja od pre nekoliko godina koja kažu da sva deca koja su krenula da se bave sportom treba da imaju bar jedan kardiološki pregled, odnosno urađen elektrokardiogram koji bi eventualno mogao da ukaže na neko potencijalno oboljenje. Takva praksa ne postoji u svim zemljama. Ona podrazumeva angažovanje dosta resursa, kako materijalnih, tako i stručnih. To se kod nas polako pomera. Kvalitet tih ispitivanja i testova, preparticipacionih takozvanih testova, pre uključenja u bavljenje sportom, kvalitet raste iz godine u godinu i to je i odgovornost nas koji radimo u tercijarnim ustanovama da našim kolegama, da kažem, prenesemo znanje, bar ovo koje se odnosi na te najčešće, recimo, kardiološke uzroke i plućne uzroke. Koji mogu biti upravo i za najtragičnije momente, a opet i za neke druge. Ali negde bih ja tu samo želela podijeliti svest roditelja, negde podrazumevamo da će doktori to odraditi savjesno, nego roditelji kažu, ma to je dete, to je zdravo, sada ide u školicu, ne znam, fudbala, pa... Dakle, roditelji će biti sigurni ukoliko zaista obavi taj pregled onako kako treba i možda to i raditi jednom godišnje, deca se razvijaju i ne znamo... Mislim da i kod dece i kod roditelja raste, da kažem, svest o tome da svoje dete treba pre uvođenja u neku ozbiljniju fizičku aktivnost da ga detaljno ispitaju. S druge strane, pedijatri kao u domovima zdravlja kao osnova i oslonac, da kažem, zdravstvene zaštite dece, da kažem, imaju polako sve više prostora da se detaljno posvete svakom pregledu, a da to ne bude takav broj pregleda koji omogućava, da kažem, 50 ili 80% pregleda koji očekujemo. Kakvi smo sa tim da dolazimo polako ili koliko nam je još potrebno vremena da nam preventiva bude svakodnevice? Da. Pa, ne mislim da smo blizu. Postoje zakonski okviri za to, postoje planovi da se to ostvari, ali to je nešto što čak i najbogatije zemlje, da kažem, nije se dovelo do nekog savršenstva ili do nekog maksimuma. Da. Prevencija oboljevanja u dečijem uzrastu, prevencija rađanja bolesne dece, odnosno i retkih bolesti, prevencija ateroskleroze, koronarne bolesti kasnije, astme, gojaznosti i tako dalje. Dijabetesa, koji epidemijske razmere imaju u dečjem uzrastu. Za sve to je potrebno mnogo energije, potrebno je mnogo dobre organizacije i resursa. I na kraju, ono što je činjenica i dokazano, da je prevencija uvek mnogo jeftinija od kurative. Da. Znači, ulaganje u prevenciju je ulaganje sigurno u budućnost i manje troškove u budućnosti, manje troškove lečenja. Doktore, hvala vam. Nadam se da smo negde
pomogli, pojasnili ili bar otvorili temu o kojem se možemo i baviti. Ono što jeste akutno jesu ti svi virusi, nije rešenje izolacija, ali shodno činjenici možda češće prati ruke, truditi se baš da ne budemo u prostoriji. Evo samo kratko za kraj, kakvi smo sa COVID-om kod dece? Ili on porastu? Ipak je ovo, ili srećemo sporadično, antigenski testovi pokažu neku pozitivni, ali težina bolesti nije značajna. Spada u, hoću reći, došli smo sad do toga. Virusne infekcije. Da, i nije toliko strašno i nije ništa dramatično. Ne. To je važno. Hvala vam najlepše. Vidimo se uskoro ponovo.